Pre početka klipa hteo bih da vam se zahvalim za skoro 50 subscribera. Znači, ljudi, stvarno ste najbolji. Volim vas sve. I ćao svima, ja sam Šoni, dobrodošli u moj novi video i danas ćemo igrati Clash Royale. Da, ljudi, svaki klip je Clash Royale. Zašto? Pitate se. Zato što ja uopšte ne znam koju drugu igricu da snimam. Ako vi imate neki predlog koju igricu da snimam, pišite mi slobodno. Mi idemo da otvorimo chest broj 1. Da, ljudi, otvorio sam giant chest i prosto je bio najgluplji chest kojeg sam ikad otvorio. U njemu je bilo... Čekaj, šta je beše bilo? Da, bilo je 13 fireballa i bilo je rakete. To je bilo i bilo je ovo. Minion horda. Znači, nešto najgluplje što sam ikad mogao da dobijem. Da, ljudi, kada skupim 5 gema, igrat ćemo Blind Deck Challenge. Čekaj, ovaj deck imamo. Mislim, igrao sam danas za free prvi put. I tu se radi da oni ti daju neki deck, bilo koji, nebitno da li imaš kartice ili nemaš te. Evo, sad ću da vam pokažem ovdje. Dobro, ne gledajte da li sam pobedio ili izgubio. Dobro, do sad sam svako izgubio, naravno. Što se desilo? A, ušao sam izgledao u vač. Why? Slučajno sam kliknuo, da. Kliknuo sam bio da gledam. Ajde, čitaj se. Evo. Da vidimo gdje je. Evo ovdje. Naprimer, evo, ovaj. Ja ovdje nemam, znači, kod sebe nemam ni lumberjacka, ni minera. A ovdje imam. Pa ovdje imam princezu, tamo nemam. Vidite, oni mi daju bilo koji dek i da imam karte i da nemam te. Idemo da doniramo. Pa za klan. Idemo u battle broj 1. Level 7. Nice. Kinez neki. Ovi Kinezi su opasni. Vidite sad ovo. Znači on misli meni ponestalo ovako. Ja mu bacim Hozga i bacim Skeleton Army i on me jebe s ovime. I sad what the fuck. Dobro je. Sreća, spasio sam se. 2, 3, ajde brže eliksir malo. Mnogo mi ide sporo, znači nervira me to. Kad eliksir ide ovako sporo. Opa, jedan gleda i jedan navija za mene. Hvala ti što gledaš. Mnogo mi značiš. Da, bodri me i ja ću biti bolji. Da, kad me on bodri. I sad će mi baci... A ne. Dobro, sad će mi to baci i sad će mi baci... Kako se zove? Inferno Tower. Ne, neće, what the... Opa, šta je ovo? Memorija. Neka, what the... Zašto memorija, ne kapiram. Sad će mi baci Inferno Tower, šta sam rekao. I tu... Dobro, dosta sam udigao damage. Ohoho, odlično. Previše. Bacit ću, ne, neću Skeleton Army, zašto ima princa. Htio sam da bacim Skeleton Army ovdje i da mu uništim ovog Inferno Towera. Ne znam da li može on da mi cepa Valkyru ovamo. Imamo mi ovako. I ovo moram da bacim. Moram ovdje da bacim, pa makar mi je uzeo kulu. Kakav sam pak sus? Ja kako sam. I to baš meni se dešava. Što nisi uzeo kulu? Imam i ja Inferno Tower. Nemaš ga jediniti. Vidite sad, ovo mora da uradim da bi ja uzeo kulu. Jer on će mene sjebe stavio tu Inferno Tower da mu ne bi uzeo kulu i zašto?
Ne, nisam to hteo. Idemo ovako. Pobedit će me. Kako me pobedi? Stavimo... Lele, 2 Inferno tabera. A daj, kako me pobedio, koji kurac. Kako me pobedio. Minus 31 pehar. I na koliko pehara smo pali? Ajde, očitaj se već jedno. Pali smo na 1991 pehar. Daj. Evo, pozdrav za Nikolu 555, pozdrav za Milana. Opa, izazova nas. Ajde, će da igramo jedno. Da bude čisto ono u klipu. To je moj drug Aleksa, poza njega. I ajde da idemo da ga cepamo jednom. Ajde, čekamo njega, on prvi da postavi. Zato što... Dobro. Dobro. Vidite se ovo. Ovo je glupo izgledalo, da. Ali to jedno može da uništi kulu. Toga svesti niste. Lele, brate, gledaj šta je ovo. I ću samo ubacim Giant Skeletona i on ga je... Znate šta već. O, dobra igra. Dobar je. Zna da igra. Ali ne bolje od mene. Šta sam mu rekao sad. Uzeo mi kulu. Uzeo mi kulu. Već mi je uzeo kulu. What the fuck? Kako mi je uzeo kulu? Dobro, ne bi me ni čudilo kako. Pa da, mislim šta je sve stavio. Ne bi me čudilo kako. Ali sad ćemo mi njemu. Znači, pažljivo gledajte ovo. Pažljivo. Dum, bum. Bum, a ne. A ne. Koji kurac više ovo izlazi? Kako me pobeđu? Sad ću ja stavim Inferno. What the fuck? Ja sam ovdje izgubio. 100%, znači 1.000.000% sam ja ovdje izgubio. 1.000.000%. Evo, skoro će mi odi druga kula. I tu smo izgubili. Mislim da sam se šalio kad sam rekao ono na početku. Evo, ode mi druga kula. Zna da igra. To ti. Znači, sad nam je jedina prilika da mu uzmemo jednu kulu. Tu. Jo, dva. Da, jednu kulu ćemo da uzmemo. Da, hoćemo jednu. A šta radim s ovom drugom? Da je gledam. Jao. Ne. Izgubio sam. Ja sam izgubio. Da. Izgubio sam. Well played, mislim. Zna da igra. Prezna. Bravo za mene. Previše dobra igra. Predobro. Da, predobro. I ajde barem da se vratim u 2000, znači imao sam, sad ću da vidim koliko sam imao najviše pehara. Imao sam 2292, znači jedna pobjeda mi je trebala da bi ušao u arenu 8. I ja naravno tu igram i izgubim. Da, svaka mi čast. Ali ja mislim da je kida. Evo, opet pozdrav za Serbian History. I ajde da promenimo jedan dek. Ovaj dek je sranje, nemoj da ga pravite nikad. Znači,
Da, mora kola da prođu kad jasnije. Znači, napravio sam ovaj deck, igrao sam. Da li ne znam da igram, da li je glup deck, ja ne znam. Idemo na prvi deo i da zamenimo ovo. Da, moj drug mi ovo bio zamenio, pa mora. Ne znam da li to... Ajmo još jednu s njim. Pa posle više ne mogu, idemo u battle posle još jedan. I opet sam... Zašto sam stavio X-Bow? To me zanima. Ice Wizard. Da ga malo zezamo. Da, zato što je on mene bio kad sam držao, to jest kad sam mu pokazao Ice Wizarda. I bio me. Ajde, sad kad mi umre Giant Skeleton, sad će on njih sve da pojede. I oni će onako lepo i čisto. Vata, čisto, šta sam rekao? Čisto. Da stavimo ovo. I... Because, why? Zašto si mi ubio? Ja... Evo ako Ice Wizard ponovo. Ice Wizard je bog, mislim. Ne samo što led, da je dobro, skida malo damage, ali što ledi. Predobar. Idemo bomber. I ako mi baci nešto idemo zap. Mislio sam na ove male skeleton armiji. I neće ništa da mi baci očigledno. Bacio mi je Knight. Knight puca ovog. Seljak. I uzeli smo mu kulu. Yeah. I ovo sam bacio čisto da mi ne stoji tu. I mi bacamo zap. I idemo opet Ice Wizard. Idemo opet Giant Skeleton. I idemo ovaj X-Bow. I ja mislim da od ovoga ne može da se odbrani. Ili možda može. Ali ja ne znam. Ja to i dalje ne znam. Da li on može se odbraniti. Ne može se odbraniti. Da, odemo kula. Druga kula. Hehe. Pa sad je moja pobeda. Moja je pobeda sad, mislim. Mora da se zna ko pobeđuje, a ko gubi. Znaš zašto? Zato što ne znaš da igraš. Šalim se, znaš da igraš. Ali ipak pobedio sam te sada. 2 bombera. I da li ćemo otići? I jeste. Znači, 1 sekunda je ostala. Što se nervira. Well played. Smijemo se malo. I ljudi, ovdje bismo da završimo klip. Ako vam se svidao klip, obvezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite ga. Podržite me malo. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz!